vi nešto tražite. Vi ste nešto izgubili, gospodine? Vi ste nešto rekli, pardon? Da, pitala sam vas da li ste nešto izgubili. Ja nisam ništa izgubio. Učinilo mi se kao... Oprostite, učinilo mi se da nešto tražite. Da, tačno je. Pravio sam se... Pravili ste se da tražite? Tražio sam vašeg psa. Mog psa? Pa ja nemam psa. Pa u tome i jeste stvar. Molim? Zar ne znate da je pas divna spojnica između dvoje nepoznatih? Sve lepe žene bi trebalo da imaju psa. Zamislite za trenutak, vi sedite tu sasvim ravnodušni prema mojoj pojavi, ali vaš psetance čulo moj dolazak i dolazi da moli za šećer. Užasavam se kad vidim da psima daju šećer. To je početak robovanja. Moli, ženi. Poslušao sam vas i ne dajem šećer. Ne, nema šećera, tvoja gospodarica ne dozvoljava. Nemoj ženiti, molim te, idi. Šibe! O, pa vi ste ga uplašili. A i mene sa tim vašim krupnim glasom. Istina je. Gledajte kako se tužno vama vraća. Ja se lako nasmijem. Izvinite. Opraštam, malo praskav smeh. Tako smo se upoznali. Ali ja sam se prva vama obratila. Da, ali ja sam morao da ženim. Sve je ispalo tako jednostavno.